Arđin. Ovi. Da ti pomognem? Mhm. Ajde. Ovi. Da ti pomognem, daj. Ajde. Ovi. Ajde. No, please. Ej, evo ti samo će dođe ovaj, ajde koji ti kao. Ajde, majmune. Ajde, mrca. Ajde. Ajde. Cico. Cico. Ajde, nema da ti zazivam epilepsiju, koji ti kao način. Ajde. Ali će ovo tu bude dobar snimak na YouTube, je bolji nego oni. Ладно, все.